Ćao svima, ja sam Marko na kanalu Vito Serbia. Danas ćemo igrati Skywars, igrat ćemo 5 partija. I možemo da počnemo. Sad treba se spremamo da počnemo, nemam ništa da kitova, ali veze. Igra počinje 3, 2, 1, počeli smo. Da uzmemo neke stvari. Ender znači ovo imamo, ovo mi ne treba samo šta trebam. Sad imamo ovdje. Ovako. Pobacamo ove ovdje. Ne možemo da enchantujemo mač. Ajde ćeš dobacati. Danas. Dobro. Sada začaramo mač. Od 3 na 6, 25, poskidamo oklop, sad oklop začaramo. Sad ovo stavimo i možemo da krenemo u PvP. Samo mora bre da stvari ovako će proći lagano. Idemo malo u centar se PvP-emo. Oho! Neki likovi nešto što je vama valjalo da se pokupi, nisu pokupili. Tako da to sad se ide meni. Da stavimo ovo prvo se enchanta. I da se enchanta ovo. Brzo postaviti. I možemo krenemo sad smo dosta jači da idemo u PvP. Treba nam i ovo. Aha, nešto se upalilo, što se svetlo upali. Da napravimo veću podlogu. Da ne crknemo brzo. Samo možemo da idemo malo u borbu. Ja ću malo da arčeram i hit. BAM! Ah, kako boga. Opa. Skivit ću se. A tamo je njih dosta. Malo sam bolestan, ali nema veze. Kašljem. Lik je pao. Ostali smo i ja i ovaj crnjanin. Koji će se otiti dole. Čekaj da nam nekog odade koji bi mogo da me skine. Ostali smo ja i ovaj lik. Imam 15 strela, znači tu sam dosta jak. Ne znam da li ići. Dosta jači od mene, znači dosta je jak. Sada nema tamo neki lik. A to je taj gamer. Zato tamo ima neki lik. Ne, tamo su stvari, tamo neku ubijem. A, ja sam njega i on mene. Gradimo otić. Gdje? A, evo ga ovdje, doći. Ne! A, kako sam sranje pao. Malo sam čuto da pokušam se regenerišem, ali nisam uspio, nema veze. Sad će početi nova partija. Koje sranje, stvarno, vrate, mogu sam bolje odigrati. Nema veze, sad ćemo pokušati da pobedim. Ovu 100% ćemo pokušati da pobedimo. Velite da pobeđujemo. Samo ako dobijem dobre stvari, nemam to čaranje, nema veze, ništa toga. Strele, jabuke, pošani, je važan, jabuka. Možemo pobacamo. Pa,
bolje da napravim kameni mač, kad već stoji. Sad nemam drveta. A imam drveta, taman da napravim. Evo ovako, enchanting table. Napravimo štapiće. Da napravimo kameni mač, to je dosta jače. Znači, dosta jače kad imamo mač, bolji. E sad nam treba malo kamena. Pa da se bridžamo do onog tamo mjesta. Znači uspjeti da se bridžamo. Pošto ima dosta arčera. Pa ne znam da li ima neki koji može da nas piči. Ajde se još bridžam. Kaj je sam prebrzo. Uspio sam prišao sam ovo. Ohoho. O kako lepi, dobri čestovi sam dobio. O još bolji čestovi. Čujem sve. To sve čestove ću kupim. Samo mora skakati, bravo. Bravo momče. Mora se obučamo brzo. Ovo, mač, strele, ender, pearl. Ovo, zašto je jedan jači sam. Skid, sve. Ne! Vratio me nazad. A ja, znate gdje sam propao? Sjećate se onu rupu kad sam napravio? E, pa tu sam propao. Ne, sad ide opet ćemo. Sad ćemo morati pobedimo. U ovom nederu više puta sam pobeđio. Ovo već su počeli jevati. Ne vidim da smo već krenuli. Treba da pokupim. Ovo su neke nebitne stvari, nema veze. Ovdje sam ovo. Samo se lepo stavim ender pearl, ovo vamo, pa za mi pitat povrede, goldenka, malo leba, prema ovo postavim, bifte, a neko gađa, a i to baš zna da gađa. A ovo čudaćer se. Ovo pa imamo ovo, ali sad vidite, sad je problem što nemamo one potion. Nemam da se mini centre žestoko. Daje se promo centar, pa. Što je malo? Marko Car je pobedio na mapi. Da, vidite ljudi, lako smo pobedili. Evo, treća parica, idemo u četvrtu. Jedna pobjeda, jednom smo bili drugi, jednom smo pali i sad smo prvi. Ja budemo sad u top trojka. Evo ovdje mi ovo je mapa ekstra. Ovo je dobro, ko zna da igra parkour. Ovo je dobro, ko zna parkour. A ja sam taj koji dobro zna da igra parkour. Za mene je to mač i kašalj. Parkour. To mi treba neki jedrb. Eto, vrati. Ja, sad ću se pokupiti četca, opet ću se sad lepo ovdje opremati. Pogledajte me kakav sam. Mač u ruke. Strele ovdje. Ender pearl ovdje. Goldenka ovdje. Lava ovdje. Ovo je paučin. Nisam. Mislim jesam gore, to je paučin. Pokupit ću paučin gore. Molim da Sad ću samo da rušim. Šta? Evo, kako? Šta sad ovdje dešava ovdje? Znači, moram da vas pitam. To nešto ubaguje. Evo sad, uspeo. I sjelo sam se. I idemo u posljednju partiju za danas. Idemo da je odigramo. Ajde. Počni na nas. Ovdje ćemo odmah ići na protivnike. Ovo sam malo zbrzlo. Partiju, četvrtu. A sad petu.
nećemo se lako predati, ni pošto. Ovo ćemo napasti protivnika, uješćemo ga za muda. Ima da ga saranimo, da ga raznesem, ja mojim oklopima. Sad ću se lepo spremiti, se obuču, ne valjaš. Mač, strijela, Ender Pro, nema goldenke, nema veze. Goldenka ko goldenka. Još jedan mač, ovo. Samo ovo da bacim. Mač. 3. Arto poved. Blago sam uvata, šta sam jače. Samo me ostaje, to ćemo uzmemo. Začaramo luk. Snaga 1. Začaramo. Nisam ga primetio. Ovo se briđa, celo vreme do mene. I to je to za ovu epizodu. Ako se svida ovaj video, lajkujte, šerujte, subscribeujte. I vidimo se. Ćao!